то, а я му кажем: стоп, одакле ова кутија? Не знам, али изгледа добро. Хајде да видимо шта је унутра. Вау, две огромне лизалице. Супер. Упс, нешто се чудно дешава. Али то ми се свиђа. Надам се да је то нешто добро. Вау, сад смо чаровнице. Како вам се свиђа наш нови изглед? Изгледа кул. Јесте спремни за шарени челендж? Онда идемо. Awesome! Осећам да ме чека нешто лепо. А ја напротив, осећам да је у овој кутији нешто љуто. Ја не желим ништа љуто, богим се. Ма дај, не брини, ниси ништа пробала. Почет ћу прва и даћу ти мало времена да дођеш себе. Желим да сазнам шта је у шприцу. Вау, сладак сируп, кул! Управо си, врло укусан је. То значи да је у пакуњи нешто укусно. То личи на неки прашок. Мм, то су пуцкетаве бомбоне, супер! Вау, какав ефекат, свиђа ми се тај осећај. Желим да поједам одмах све. Јао, како чудно. Не, то је било превише. Претерала сам. Мислим да језик не би требао бити тако плав. Управо си, помози ми. Добро, само мораш да га опереш. Хвала ти пуно, то је стварно помогло. Мислила сам да ће остати са таквим језиком до краја живота. Сьюзи, време је да видиш шта је у твојој кутији. Али знам шта је тамо. Тачније, сигурна сам да је унутра нешто много љуто. Ја волим чипс, али ово ми се сигурно неће свидети. Осећам то. Какав ужас. Много је љуто. Не, нема шанса да поједам то. Разумем те, али по правилама мораш то да урадиш. Иначе, зашто уопште играмо у то? У реду. Али пожар ћеш морати ти да угасиш, Джес. Пази се. Јао, имам лош осећај. Јао, горим. Јадна Сьюзи. Чудно, нема је већ дуго. Јао, мислим да је видим. Стигла сам. Ово је био најдужи и најстрашнији лет у мом животу. Могла си да ме убиеш, јеси свесна тога? Дери се, било је забавно. Чак ми се и свидало. Личина крокодила. Баш сладко. Али шта ће нам? Јао, како забавно. Стварно се понаша као да је жив. Пусти ме. Још нисам подигла поклопац. Сад чекат ће твој поклопац. Крокодил ће те свакако ујести. Оп, ухватио је. Боли ме. Ја сам ти рекла да ме дираш. Склони го од мене. Јао, то није само крокодил. Унутра је лизалица. Биће моја. Не. Ја сам га добила, значи да је лизалица исто моја. А ти си хтела да отвориш поклопац. Тачно. Можда и мене чека нешто укусно. Јао, то је неко дугме. Можда морам да притиснем да бих добила своју храну. Шта? Шта се дешава? Бојим се. Шта је то? Шта се овде дешава? Ко је то уопште? И која је то кутија? Погледај, Сьюзи! Ово су неки бомбоне! Шта то радите? Пустите ме! Изгледа да је то нешто опасно. Шта? Рукавице? Мени? Рекао је да могу јести само у рукавицима. Чудно, зашто их не смем дирати, али смем јести?
Probaj. Okej. Okay. Iskreno, nemam želju. Ali nadam se da će mi se dopasti. Ne izgleda strašno. Jau, fuj, kako je kiselo. Stvarno, ja baš volim kiselo. Ako ti se ne sviđa, ja ću pojesti. Svidjelo mi se, želim još. Jess, zašto si toliko pojela? Čudan osjećaj. Nešto nije u redu sa mnom. Naravno, pojela si previše kiselih bombona. Ne smiješ njih čak ni rukama da diraš. Pogledaj, ove bombone su napravili rupe u stolici. Zamisli šta se dešava u tebi. Nikad ih više neću jesti. Šta? Dobila sam WC šolju, ali šta će mi? A ja imam žele oči i ne jedno, već previše njih. Blago tebi, a šta ja da radim sa WC šoljom? Dok ti razmišljaš, ja ću da probam svoje oči. Wow, unutra je toliko mnogo sirupa. Tako je sladak. Pogledaj, mogu i da se igram sa njima. Kao da su prave. Probat ću da pojedem sve odjednom. Super, je ukusno. Mnogo. Jao, pojela sam previše. Zaglavili su mi se u grlu. Pomozi mi. Šta da radim? Kako da ti pomognem? Znam. Kad se kod mene nešto zaglavi, ja koristim vakum gumu. To je to. Spasila sam ti život. Da, hvala ti puno. Hajde, probaj sad svoju WC šolju. Hajde, vreme da saznamo šta je to. Nemam pojma zašto mi treba WC šolja, ali znam zašto su potrebne ove lizalice. Prelepa je, mnogo mi se sviđa. Dobro je što imam još jedno. Ali gde? Jess, vrati mi. Nisi ni pitala za dozvolu. Znam, probat ću prašak koji se nalazi unutra. Ne vidimo. Kiseli je. Sviđa mi se. Ako mi ne daš lizalicu, daj mi barem prašak da probam. Sigurno je mnogo lep. Jao! Jao, žao mi je. Šta sam uradila? Ne brini. Odmah ću izvaditi prste s tvog nosa. Ja sam kriva i ja ću sve da rešim. Treba će mi pomoć. Hvala. Ja sam rekla da ću ti pomoći. Mogu li prvo da otvorim poglopac? Jako mi je zanimljivo šta je unutra. Kakvo iznenađenje, to su jagode. Obožavam ih. Ali samo jesti je, to je dosadno. Treba da nađem zanimljiviji način. Znam. Gledaj, to je već bolje. To još nije sve. Mogu dugo da ih bacam tako. To je baš zabavno. Super. Nadam se da joj neće smetati ako probam jedno. Jess, ne može. Vrati mi jagode dok te lepo molim. Htela si da mi uzmeš tako lepu jagodu? Kako te nije sramota? Samo sam htela nešto da jedem. Gladna sam. Pa otvori svoj poklopac. Tačno, to je genijalna ideja. To je lizalica. Tako velika i tako lepa. A šta je unutra? Jao, to je buba švaba. Fuj, neću to jesti. Čega se boješ? Buba švaba ne može da mrdne. Tako da jedi slobodno, a ja ću ti pomoći. Pa, ja sam ti rekla da nije strašno. Da, za sada je sve u redu. Jao, buba švaba, na šta piću je? Gde? Vidim, znala sam da je to loša ideja. Sada ću da je sredim. Imam papuću.
Eto ti. Jo, sad je na papuči. Nema je više. Ima. Ovde, na mojoj glavi. Spasi me. Lako. Moje papuče je veće od tvoje, tako da ću je lako ubiti. Eto ti. Ups, preterala sam. Hoću ja prva da otvorim poklopac. Jao! U ovoj plavoj kesima sigurno čeka nešto lepo. Pitam se šta će to biti. Da vidimo. Olovka? Cool, ali čini se da piše neobičnim stilom, već vrlo ukusnim. Čini se da to nije sve. Unutra ima još nešto. Jao, koliko slatkiša! Sad ću pretvoriti ovu gomilu slatkiša u jednu, ali vrlo veliku bombonu. I pomoći će mi obična kuhinska oklagija. Ali zašto to radiš? Uništit ćeš bombonu? Nije tačno. Napravit ću od nje kobasicu sa ukusnim punjenjem. Unutra će biti sirup iz olovke, a spolja slatki plastelin. Ispalo je vrlo cool. Jao, prelepo je. Dobro što sam napravila to. Veoma neobičan slatkiš. Monika, šta ti je na zubima? Šta? Šta nije u redu sa njima? Ne mrdaj, sad ću skinuti ovu plavu masu sa tvojih zuba. E, ovako izgleda mnogo bolje. Odlično, sad sam ponovo veoma lepa. Ema, zašto ti ne skideš poklopac? Vreme je. Upravo si. To je neka igračka. Izgleda zabavno. Pitam se, šta je unutra? Opa, bombone! Još i tako mnogo! Kako ukusno! Sad moram da shvatim šta treba raditi s ovom igračkom. Izgleda baš zanimljivo, ali ne razumem kako da se igram sa njom. Tako je, pa to je zvrk. Kako odmah nisam razumela to? Vidi ovo! Cool, tako je brza! Joj, ovo baš boli! Boli? Onda je moramo brzo zaustaviti. Prestani da se okrećeš. Stani. Joj. Monika. Jone, ubit će nas ovaj zvrk. Dole. Dve velike devojke sede ispod stola zbog neke igračke. Da li je to normalno? Ah, opet je ovde. Ja ću biti prva. Ne, ja ću. Možda ipak ja? U redu, hajde, ti si prva. Samo požuri, ne mogu više da čekam. Jao, kakva lepa crvena flašica. Pitam se šta je u njoj. Nadam se da je neki sok. Ili možda slatki sirup. Mmm, to je stvarno sok. Za to mi je potrebna lepa crvena šolja. Sok je previše dobar da bi ga pila iz obične flaše. Ema, šta radiš toliko dugo? Požuri! Prestani da kukaš, bolje skini poklopac. Kako ružno! Bacila si svoju šolju? Da, to je moja šolja, mogu da radim sa njom šta god želim. Misliš da si najpametniji ovde? Grešiš, eto ti. Šta si uradila? Sad sam sva lepljiva, mokra i slatka. Tako ti treba. Napokon mogu da pogledam šta se krije ispod mog poklopca. Čudno. Samo papire i olovke. Nadam se da su bar jestivi. O da, jesu. To je baš ukusno. Je li to stvarno jedeš olovke? I papir. To je vrlo čudno. Zašto? Kad su tako ukusne, što ih ne bih pojela? Ne znam. Svejedno izgleda čudno. Samo mi zavidiš. Mislim da će ti se svideti portret koji sam napravila. To je poklon. Šta? To sam ja? Zašto imam tako nezadovoljno lice? Ne, uopšte ne liči na mene. Onda će slikati drugi portret. Biće mnogo bolji. Ema, ovaj put ćeš 100% biti oduševljena. Šta? Misliš da to stvarno liči na mene? Znaš šta? To
je već previše. Sama si tražila kaznu. Da vidimo kako će ti se svidjeti običan papir sa olovkama. Kako ukusno. Fuj, šta je ovo bre? Gde je slatki ukus? I zašto kijam? Ovde nešto nije u redu. Kao da sam pojela pravu olovku. Moj prank je uspeo. Šta nas čeka u ovoj rundi? Jao, kakva lepa bombona. Nikad pre nisam videla takve. Jedva čekam da je probam. Wow, to je i prskalica i lizalica odjednom. Dakle, mogu je lizati i piti u isto vreme. Blago meni. Nikad nisam videla tako nešto. Ni ja. Samo što se dugme pokvarilo. Više neće da prska. Hajde, radi, brzo. Šta sam ja kriva? Sad sam sva lepljiva i mokra. Ema, žao mi je, ali moram da ti se osvetim. Perije, pa šta? Šta će mi uraditi? Prokletstvo, kao da sam ispustila lizalicu na tepih. Kakav užas. Izgleda odvratno. Hvala ti, Monika. Hajde da vidimo šta si ti dobila. Imala sam sreće, dobila sam puna žvaka sa ukusom bubblegum. Zar to nije cool? Plave su i tako ukusne. Da, želim da ih pojedem sve odjednom. A posle da naduvam najveći balon na svetu. Jo, stvarno je veliki. A, šta je to bilo? Zbog žvake sam se zalepila za zid. Ćao, čao, Monika, tako ti treba. Spasite me, u pomoć. Izvucite me odavde. Čudno, šta se to čuje? U sobi nema nikog. Joj, Monika, šta radiš ovde? Pomozi mi, zalepila sam se za zid. Hvala puno, veoma sam zahvalna. Ups, slučajno sam ostavila na vama malo žvake. Ćao, čao. Fuj, odvratno, bezobraznice. Sprečila me da operem pod, baš je bezobrazna. Neka bude nešto lepo, molim vas. Jao, kakav cool pištolj. Ali nešto nije u redu sa njim. Kako da se igram sa njim? To je veoma teško, ne razumem. Uopšte nije, samo treba pucati gore. Gledaj. Eto, vidi, sad će ovaj tanjir leteti direktno iznad nas. Ona će nas ubiti. Prebrze. Moram da je uhvatim. To je to. Jao, Monika, dobra si, bravo. Naravno, ovdje ima i slatkiša. Prvo ih nisam primetila. Baš je ukusno. Igrala sam i jela. Šta je još potrebno za sreću? Ema, sad ti. Ogo, ovo baš liči na štap za pecanje. Tako je dugačak. A ovdje su slatkiši, pogledaj. Sviđa mi se. Ali zašto ih ima tako malo? Mada šta će mi više? Ostalo ću uhvatiti sama. Wow, upecala sam malu crvenu ribu. Mislim da imam talenat. Vidi, tamo pliva nešto veliko. Ubaci štap. Nadam se da ću uhvatiti. Oho, to je nešto veoma veliko. Nemam dovoljno snagi da izvučem to. Monika, treba mi tvoja pomoć. Nema problema, rado ću ti pomoći. Vuci, hajde. Jel to sve? Obična cipela. Mislila sam da će biti nešto ukusno. Da, nismo imali sreće. Ć,
Čak ni unutra nema ništa. Ne, tamo nije prazno. Kako boli? Kako je rak uopšte stao u cipelu? Moj jadni nos. Mislim da je bolje da ne diram ovu cipelu. Rakovi u njoj su jako zli. Smiri se, sve će biti u redu. Zapratite Multidot Challenge, onda sigurno nećete propustiti najbolji izazovi. I napišite u komentarima koju boju birate vi. Crveno ili ipak plavo.